Pa za de ben sa sve radi, da trenamo jače i dobro. I mislim da ovaj deo, drugi deo prvenstva, bit ćemo jače nego smo bili u prvi deo. Pa mislim, pošto uvek treniram, da budem bolje nego što sam bio pre. I nadam se da ću da nastavim da trenim još bolje i jače, da budem bolje nego što sam sad. Pa mnogo znači mi, pošto družimo, pričamo non stop, osjećam kao da imam lepo društvo i ostali ekipa isto, sve lepo, tako. Atmosfera je odlična, sad dok mi pričamo oni ne prestaju da se šale, ali ti ne reaguješ. No, atmosfera je baš super, super sve. Pravimo dobra atmosfera, bez obzira bilo šta, je sve je lepo, super. I ti razumeš sve na srpskom, tako da ti to nije nikakav problem? Ne, razumem baš, uskoro sve, nije mi problem nikako.